Jeste bre ljudi, igramo Minecraft, naravno. Samo da izbrišemo sve tebe ljudi. Prema novi svijet. Survivor. What? Wow. Ajde, survival. Uđi, danas igra s nama naš brat, to jest moj brat, to je vaš brat. Vi ste poludeli. Želeo da snima sa mnom Minecraft, napravit ću ja server, pa ćemo tu da igramo. Ja sam se prerušio malo, zato što... Ljudi, ovo je moj mutavi skin, nema veze. Ipak ti je nešto. Vidi mi skin. Znam, pa vidio sam te skinovi. Ovo je zombi. Dobro, vidio sam. Ok. Ti malo manje laguje, tako? Bolje mislim da si ti napravio svijet. On će ti napravio svijet. Neću. Ajde. Neću. Napravi ti stavi. Pa nemam infinite. Što? Pa ne mogu. Nema vez, nek bude ovo, ajde. Neću, neću mogu sam. Ljudi, nećemo moći da igramo na infinite svijetu, nema veze. Ljudi, samo čekaj. Da, mnogo bi manje laguje na tvojom. Ti se nisam Mnogo bi manje. Uvrat, skoro mi pa minjelo. A snima. To je jako dobro. za novu godinu. Ovi skinovi. Otko je znaš? Kako je za novu sve za novu godinu. Što je zombija? Pa je li ti povećan difficulty? Difficulty nije na easy. Okej, a igrat ćemo na normal, pošto je old svijet. I napravim šupić. Pola je voda. Bukvalno. Nema veze. Sve je voda. Ja sam skupila malo mjesta. A bukvalno sve je Mi voda. ćemo na onoj planini da živimo. Aj, kod savane. Ajde po crafting table, tamo sam kaj spustio. Gdje? Tamo kod spona. Gdje je to? Nije kod spona. Ili ćemo na jednu debelu tamo planinu. Ili ćemo na jednu tamo planinu. Na jednu ili ćemo na ovu tamo. Gdje ti je to? Samo dođi. Ček sam sekund. Samo da pokupim sugar cane. Pokupim sugar cane. Moćno skinu. Kako su moćni skinu? Vidim. Kao neki crnac ima skin. Kao gdje. Gdje si ti? Jesi ti ovdje kod mene? Evo dođem. Ne vidim ovdje uopće. Ajde. Umrla je odmah. Ja sam imala. Nis. Ja sam imala. 1.13. Ne, ono batače ću nešto. Aha, na toj planini. Da. Ajde. Hoćeš? Okej. Moramo da plivamo. Ne, moramo se policiti. Malo. Ja ću se policiti. Dobro, ja ću da plivam. I brzo ću stići. Ne.
Да, классно. Не знаю. Люди, видите, мы создали малый паркурить. Он там уже заебался чем-то. Да. О, можемо туди скочимо? Треба. Чекай, то є. Ну, це пені. То... Уничтожить горе. Видите, что видим посреди экрана моя рука. Майнкрафта ми избагано. Что ж я скоро поп. Я начал ближе. Не спать. Где? Что зомби? Санне. Она у вас тише звук даст, иначе дуплый звук. Я лично нет. Окей. Ты можешь начать. То я вопрос. Чекай, я не могу ударення. Не можеш з ними ударити? Фак. Далі я там місце збагано. Я при тому світі много. Опа! Что ты планишь свои 1000 блоков? Ну ладно, можно то и долго. Это правильно, Чуть на команду эпизодице Майнкрафта. Добрые люди, извините, что не. Ну, говорите, это велике місто. Велике місто. Люди, можемо жити овде. Якое срання, що нам є світ олд. Але не врази. Милоше, очень даже ему убреду. Да. Что не бре? Ти преш. Де ми що я прямо хочу? Боже, бери всякий час за спень горе. Да, я не буду спать. Можно на принять степень. Такое. Я поп.
Hoću da kopam. Kopamo. Pomeram. A pa sam do... Ne. Skoro pa sam pao. Ne. Ljud, ne. Umrem. Pored tebe. Da li ti izudara? Kakva piletina. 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 Od hrane. Zašto si trčao toliko? Uzmi meso, jebam te. I nema pada sve. Uzmi meso! Tri. Da. Jebi ga, sad ti dva. Šta je s tobom? Zašto trčaš toliko? Moram da se regeneriš. Stavite. Ovo. Šta je to? Pravim kuću. Skuplje drvo. Dobro ljudi, ja sam užasno predan kuće. Zato mi oni daj da pravim. Koliko tu ima? Da. Napravi jedno vrati tu gdje smo ostavili rupu.
За что? Треба ли samo jedan kamen? За что? Za ti. Ajde, jedan kamen. Не. Ne. Ti Дай ми друг. moramo da napravimo još jedan budem. Не мора. Moramo, imamo samo 2 drva. Imamo samo 2 kamena. Я имам камена. Daj mi jedan. Evo sam sekund. Daj Например, mi da ostaviš, daj mi da čas. имам я камена, что нisi rekao. Daj tu. Ajde. Hoćemo se malo brojati. О, кретин. Treba mi zavrati. Nemoj po kući, idi tamo kopaj da smo već kopali. A znam to. A dobro, ne znam. To je tamo. Imam 27. Ja mislim da ćemo ostaviti. Nisi ostavio kamen. Nisam. Teško. 3. Dve. Možda ti jedan. Ne, 11. I prvo. Sad će ti prvo. Jedan. Sad će ti. Vidi tamo. Zašto? Šta ti je to? Da te zapalim na lomači. Ja ne čujem ništa. Ja čujem samo po sebi. Ne svijeće, Miloše. Šta ne? Ekstra. Kako je? Jesi ostavio kamen? Da, 27. Nije bati. Ne. Moje biti. Evo je to nisam. Gdje ti brodić, Miša? Koji će zapališ? A da, jesi mi podala. Gdje jesi podala?
kako si ga zapalila, kad me pita kako si ga zapalila i kažem da odobnači. Vi kako je dobro finalno ulazim. Držiš samo oba dve. Znam. Izgleda drugačije. Onda ja sam tu moj prijatelj. I evo nas, labor. Пишу дуже погран. Šta? Пишу дуже погран. Ko? Овці і далі мало. Stvarno? Да. Što naš na kući, kripe. Не. Бараш не поняла. Imam 19 škola. Imam je 2. То поросли от. Znači da. Idem za sajt. Имаш 19 школа, а немаш баги. 21. Ти ще беден. Nemam da. Сега как се... Uzmi taj direct i onda sajti granic, sve uzmi što nađeš. Da. Zato što nemam bake, onda moram da vidim. I da se vraćam tu. Imam drugim drve. Dole će uvijek da nam stoji jedan brodić. Da. Ne treba mnogo drve. Ja sam imala na 2 stepenića što imam. Imam sad 8 bakre. Evo, dodam sam 37 kamena. Napravim više objektima. Da mi još drv? Da. Okej. Napravi mi još jedan pik, pa mi donesu. Ne. Zabavila mi ga. Ne. Zabavila mi ga. Kako šalje da ga. Ti da tražiš kući i to, a ja ću budem Ma vidjet ću. Nisi se ne uči. Dobro ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećima. Ćao!